Jovana Đurišić i Milan Dragišić iz Stari Banovaca od danas će imati još jednog kućnog ljubimca u svom domu. Oni su udomili pulinku staru par mjeseci na današnjoj edukativno-zabavnoj radionici posvećenoj udomljavanju pasa lutalica. Mi imamo mužijaka Puline i generalno tražimo mu društvo. I našli smo mu eto drugaricu. Da ima društvo, da ne bude usamljen i sam. A samim tim da, udomimo još jedno biće slatko, ovako lepo. Jer treba im pažnja svima i... No i društvo na kraju krajeva, gde oboje radimo i ne možemo da posvetimo ni toliko pažnje i vremena. Pa bar kad imamo uslove za još jednog i njemu i ba i nama. Na edukativno-zabavnom druženju Udruženja za zaštitu životinja Foksi. Najmlađi su imali priliku da se druže sa štencima, ali i sa vaspitačima predškolske ustanove Poletarac. Meni su ovi psi jako slatki i nadam se da će da nađu dom. Udruženje Foksi nas je pozvalo da kao ustanova, evo ja ispred koleginica, učestvujemo u ovoj predivnoj manifestaciji. Naši sugrađani nekada i nisu svesni koliko se nemarno ophodimo prema napuštenim životinjama. Bitno je da smo i mi stanari ove planete kao i oni i da im treba pomoć i briga, da moramo da brinemo o njima. Udruženje za zaštitu životinja Foksi organizovalo je ovo druženje kako bi se građani edukovali kako da se brinu o svom kućnom ljubimcu, kako da postanu odgovorni vlasnici, a glavni cilj druženja je udomljavanje štenaca. Sve pse koje smo trenutno doveli, 29 štenaca ima, svi mogu da idu odmah u dom. Pored toga, trenutno imamo 87 pasa o kojima mi brinemo, svi mogu da idu u dom i svi su veterinarski zbrinuti. Znači, stariji psi, odnosno koje... su po proceni veterinara, oni su kastrirani ili sterilisani. To je jedini uslov da bi neko od nas mogao da uzme psa, mora da bude pristalica sterilizacije ili kastracije, jer na taj način jedino možemo da smanjimo broj uličnih pasa. Svi psi koji su ovde trenutno su vakcinisani, nisu svi još čipovani zato što nisu primili vakcine koje su potrebne da bi mogli da prime i vakcinu protiv veslu. Iz Udruženja za zaštitu životinja kažu da ukoliko želite da postanete vlasnik kućnog ljubimca, uslov je da psa morate da prihvatite kao člana porodice, a ne da ga držite u boksu ili na lancu.